Bog. Jel u fokusu? Je, kako ste, šta ima? Depresivni ste jer vam je... Išao sam već umra ili nešto. To je bilo sjebano ako neko glavi umramo stvarno. Ne, nisam ništa rekao. Mađo, šta je najilegalnija stvar što si ikad napravio? Krasan dosta. Krasi dosta. Da. Jedan put smo upali nekom liku u vikendicu dok nije bio tu i raskomotili se. Suse Krist. Kuvali ste. Kuvali ste u Kuvali kuđevi. smo manicu. A on kao baba mi ga zna. Pa onda je okej, aj. Na lipu pi! Kriste, bravo. Ja to ne želim. U video, jel? Da. Okej. Nemoj molim te nemoj... Na lipu pi! Ne. O. Gleda presenzualno, a? Šta ti misliš? Koliko godina imaju naša publika? Aha, to fuck. Jel ti misliš da si ti normalan? Kako misliš? Ja, misliš da si ti normalan? Ano, koliko to? Ja se nadam da vi jedva čekate da ovaj video prestane biti dosadan kad dođe naš komičar. Utenhagen, van užitka. Ti to fucking zavezao? Ivan Ti to zavezao? Zašto ne? Koja je najilegalnija stvar što si ti kad napravio? Najlegalnija? Ej. Vjerojatno popio C vitamin. Luka, što je najlegalnija stvar što I sad sljedeći segment ide. Okej. Trubi Žižiću. Znaš šta ja mislim? Žižić! Imaš nešto na prednjem zubu? Neku brukulu. Luka. Skini. Ne, tamo da izbija. Nešto narančasto, bog te, šta si ti jeo? Ja sam naranče. Ja tam naranče, dobro. Gdje idemo? Nije važno odakle sam, sve dok znadeš da putujem. Tjeralo me 7 mora, gorka kora ljute nevolje. Di ćemo? A? Cukoglav koji kurac. Ali tamo u zid. Uz zid. Uz zid? Da. Ti mene jebeš! Jebem te, ja sam se ozlijedio, ja. Nije snimilo! Molim te, čekaj, ponovit ću. Aj, sjedi doma. U zid jebo! A šta u zid? Tamo uz onaj zid. A, pa reci digni se. Sidni jebem ti se! Ma šta sidni, ovo je prljavo. Ne je. Što? Dobro, nemoj straši pas. Čvik, čvek, čvuk! Ajme, ne. Daj Šta ćeš mi. se ići reći? Ti šizofrenik jeben. Pizdu materi. Hoćeš zavijati? Ajme, meni doma. On šetaju, vi paste se boji. Jer si sad, pogledaj, i sad ga otira do tamo. Miš. Nemoj njim. Nemoj go volit, ajme doma ga Ajme, ne, ljudi. Treba ni malo takta. Imam jako loše vijesti. Majku, radiku, jedan. Ako te ujde pas, nemoj plakat. Ej, ja. Ozbiljno ti govori. A, pardon. Tebi govori. Pardon. Baš očito tebi govori. Ispričavam se. Nemoj se ispričavat meni. Neka se malo, okreni se malo kod sebe s tim. Ti se udareš, tom dolazi. Ajme, Prosti, nije namjerno, to ću... Ja nisam ni... Ne znam što da ti kažem, Luka, vi ste grozni. Što su vi grozni? Meni je cijeli život, ja sam cijeli život sve bio slabija karika. I mene autoriteti, ili u drugom rečju, deautoriteti stalno prozivaju da sam nešto odgovoran za nešto. Dobro. Mene su ispred HNK jednom, bilo je 10:30, zaustavilo nas je. Bili smo nakon probe, ovi za ansambl. I nešto smo radili, šetali i zaustavili su nas. Ja imao crvenu kapu i očito bio slabija karika. Dođe ovaj policajac, doduše nije došao, ovako ja slobodna interpretacija. A što ti radiš, mali, crvena kapa, naći curu, ej. To mi je došao pravi i to je bio zanit odnosa, znaš. Što? I ovaj mi je... Ti rečenicu rekao sam 10% i samo sta. Slabija sam karika bio. I sad sam doduše isto bio slabija. Džami ovo da... Jel ti ideš u sinagogu? A išao sam svojim vremenom.
Čekaj, čekaj, aj ponovi to, stari. Samo se, što si rekao? Reci. Oh, fuck, ću se zabiju. Dobro, ja sam dobro. Hvala na pitanju. Hvala, halo! Halo! Halo, jesi čujemo? Halo, halo. Koga to imitirate? Pavel. Meni je duhovito što je ono rekao jedan put Tarantino. Sve što mi radimo je odraz jednom odrađenog. Odraz je jednom odrađenog. Jel ponavlja tako? Je bio pijan? Tarantino mi se Nisam. čini jedan od onih tipova koji bi liza sirom između prstiju. Zašto gleda ko malu pače? Hoćeš mi molim te ovo poniti? Gdje ću ti to poniti? Pa doma, pa onda doni večeras. A kurac. Ma to samo stavi ne osjetiš. Pička ti materija. Aha, zbili. Ma daj pričamo, daš mi na kameru. Daš mi na kameru. zaboravio. Ostavi tu. Bog, vidimo Just wanted se. you to watch me